Neposredno pred održavanje samita evropskih država u Pragu, države članice Evropske unije izglasale su osmi paket sankcija protiv Rusije. Uprkos prethodnim najavama na insistiranje Hrvatske, taj paket obuhvata i Srbiju, pa naša zemlja preko Jadranskog naftovoda neće više moći da uvozi rusku naftu. Ipak, prema nekim izvorima, u Briselu su odlučili da odlože odluku o mogućem izuzeću Zapadnog Balkana i zabrane uvoza ruske nafte do 1. decembra i vratit će se tom pitanju pre nego što zabrana stupi na snagu. Navedeno je da je sa stanovišta Unije poželjno da su zemlje kandidati usklađene sa politikom sankcija, a da će debata pokazati koliko će neusklađenost Srbije uticati na derogaciju, odnosno odluku o izuzeću i zabrane uvoza nafte iz Rusije. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus. O ovoj temi, odnosno dešavanjem u Pragu, razgovaram sa karijernim diplomatom Zoranom Milivojevićem. Gospodine Milivojeviću, dobar dan i vama i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Danima se spekulisalo da Srbiju u Pragu čekaju do sada neviđeni pritisci, ali ono što se desilo pred okupljanje evropskih država stavilo je u senku kada je naša zemlja u pitanju dešavanja na samom samitu pre nego što je isti i počeo. Kako s tim u vezi gledate na moguću zabranu uvoza ruske nafte za Srbiju? Pa znate kako, to ja gledam kao na kažnjavanje nevinog. Mi nemamo nikakve veze sa sankcijama. To je prva stvar. Drugo, mi vidimo da postoje izuzeća od toga i među samim članicama. Dakle, i od onoga ko je doneo odluku i koja praktično ima dejstvo na sve članice, ipak ima izuzeća. Mislim na Bugarsku, naravno. I ti argumenti su na mestu kad je reč o Bugarsku, ali ne stoje argumenti kad smo mi u pitanju. Prema tome, to je nešto što ja prepoznajem opet kao politiku ili ako hoćete kao geopolitiku. Opet jedna vrsta pritisaka i opet, ako se to ostvari do kraja, onda su to dupli standardi. Mi smo nekako na to već navikli, moram da kažem. I to bi onda na neki način dalje antagoniziralo Srbiju. Znate, mi sad već dolazimo u jednu poziciju gde nije jasno da li je Evropska unija s nama zaista ima iskrene namere. Da li ako kažu da je ovaj region od interesa, da Srbija ima svoje mesto u tome, da smo mi ozbiljan kandidat. Mislim, nešto se nas tiče. Što se nas tiče, naš evropski put nije sporan. Nego da smo, što se njih tiče, ozbiljan kandidat, da li na nas računa ili ne. Tako da bio je jedan signal koji je govorio o tome da postoji znak razuma i da ne bi trebalo Srbiju antagonizirati. Mislim na ovu zadnju rezoluciju Evropskog parlamenta koja je u prvom onoj fazi bila rezolutna kad smo mi u pitanju, pa je usledio taj amandman, što pokazuje da u nekim centrima moći se ipak razmišlja na jedan trezven način i na realan način, da se Srbija ipak ne antagonizira. I moram da kažem, ako Evropska unija bilo šta želi vezano za naš region, onda ne sme Srbiju skrajnuti i ne sme Srbiju pritiskati na način koji Srbiji ne daje mogućnost da se ponaša drugačije. Pa zato se i postavlja pitanje, dakle, zanimljiv je da zapravo način na koji u Briselu, Parizu, Berlinu ili gde god, ne znam, gledaju na političke prilike u Srbiji, ako pretpostavimo da su u Uniji svesni, dakle, da je sve što se dešava suprotno načinu da se u Srbiji ojačaju proevropske snage i da se građani Srbije uveru u to da im je Evropska unija prijatelj, bar koliko i Rusija. Dakle, onda sve ovo što se radi, postavlja se pitanje sa kojim ciljem, zašto se Srbija zaista toliko pritiska. Tako je. Vi, ako hoćemo pošteno, ako oni zaista imaju interes za ovaj region, onda mora da imaju interes za Srbiju. Jer u ovom regionu ne može ništa da se završi, nikakav posao bez Srbije. To je, mislim, potpuno jasno. I u tom smislu, evo, potpuno se slažem sa vama. I ovo raspoloženje koje baš nije, što bi se reklo, na nekom visokom nivou, kad je reč o Evropskoj uniji, može i dalje da padne. Da ne govorimo o tome kakav je utisak ostavila kandidatura za Ukrajinu i Moldaviju mimo svih kriterijuma i tako dalje. Ali ajde, to ćemo pripisati geopolitici i možemo na neki način da razumemo, ali ne razumemo da se ne vodi računa i o nama. Prema tome, moguće da je ovo sad što ste malo pre rekli, ova najnovija vest, da će ipak malo odložiti ovu priču i preispitati. Isto je ono što smo imali sa rezolucijom Evropskog parlamenta. Da ipak negde neka lampica proradila i da je neko ipak shvatio da to ne bi bilo
u korist Evropske unije. U našu sigurno nije, ali da bi svako dalje antagoniziranje Srbije ipak bio promašaj za Evropsku uniju i za njene, ako hoćete, strateške interese na ovom prostoru. Da, pa nekako, evo, kada govorimo o mogućem uvođenju sankcija na rusku naftu, sve ono što sa Zapada zameraju Rusiji, a to je da su, ne znam, nesigurni partneri i da koriste energetiku u političke svrhe, upravo to bi uradila Evropska unija u slučaju tako Srbije. Tako, dakle, i to na jedan način iz koga su jedva izašli u slučaju početka pregovora sa Severnom Makedonijom, da ih je blokirala jedna država. Sad se opet postavlja pitanje da li jedna država ima takvu moć da blokira Evropsku uniju, odnosno da ide suprotno od onoga što bi bio interes Evropske unije u ovom slučaju. A to je i da se Srbija izuzme i da onda idemo dalje, mislim, vezano i za političke interese i za dogovaranje, ako hoćete i za dijalog oko nekih strateških interesa. Jer ja moram da kažem, mislim, jedna je stvar kakve interese ima Evropska unija i Zapad, u ovom slučaju vezano za Rusiju. Ali imamo mi neki interes. Mi moramo da se nađemo negde na sredini. I to je sve ono o čemu mi govorimo do sada. Mi ne možemo žrtvovati naše državne i nacionalne interese za račun nečega čega nema. Znate, mi nemamo nikakvu ponudu za to, ako hoćemo pošteno. Nama niko nije obećao da ćemo sutra ući u Evropsku uniju. Ili nešto slično, ili da ćemo makar da se pomerimo. Niko nam nije obećao da ćemo moći da računamo na kompromis oko Kosova i Metohije. A očekujete li veći? A oni to sve mogu. Oni su sve u stanju, ne da nam obećaju, nego su u stanju da rade u tom pravcu. Jer imaju mogućnost da deluju na one druge strane. A očekujete li u vezi sa tim veće razumevanje za stavove Srbije? Evo, u toku je ili još nije počeo, ne znam sad dok mi govorimo, trilateralni sastanak predsjednika Vučića sa Emanuelom Makronom i Olafom Šolcom. Da li posle tog sastanka očekujete ili je preveliko očekivanje možda, a sastanak dolazi posle posete izaslanika Francuske i Nemačke, Beogradu i Prištini. Dakle, da li je preveliko očekivanje ako kažemo da bi možda moglo da dođe do većeg razumevanja za stavove Srbije? Ne samo posle tog trilateralnog sastanka, odnosno na tom sastanku, nego i opšte uzevši skup u Pragu. Vezano za najvažnije nacionalne interese, dakle, ne govorimo o sankcijama. Pa vidite, ja mogu odmah da vam kažem nešto što je polazna osnova za odgovor na vaše pitanje. Ono što ne treba očekivati, to je da Srbija promeni stav. Prema tome, mi ne možemo odustati od Kosova i Metohije, to je potpuno jasno. I drugo, ne možemo odustati od onoga što su državni i nacionalni interesi. Mi smo u tome bili pošteni, mi smo to rekli, svi znaju o čemu se radi. Prema tome, kad je reč o ovom trojnom sastanku, da počnemo od toga, on jeste nastavak ove inicijative sa ova dva specijalna izaslanika i ovo je potvrda da ovaj dvojac koji na neki način predvodi, ja bih rekao, Evropsku uniju u ovom trenutku, ima interese da se aktivno uključi i da evropska dimenzija dođe jače do izražaja u rešavanju kosovskog čvora. Dakle, to je jedna stvar. Da li ja očekujem napredak Kine, ne zavisi od nas, odmah ću vam reći. Prema tome, što se nas tiče, mi ne možemo promeniti stav. Ne napredak, nego prosto veće razumevanje, jer do sada smo imali samo pritiske Kosovo ujedinjene nacije, takozvano Kosovo ujedinjene nacije, model 2 Nemačke, priznanje. To možete posmatrati u kondicionalu. Ako oni imaju interesa zaista da se postigne neki napredak, onda mora imati razumevanje. A to je znači da moraju da uvaže da se mora razgovarati o kompromisnom rešenju. Ništa više i ništa manje. I tu je i početak i kraj priče. Dakle, dijalog da, politički mehanizmi, diplomatski mehanizmi, zovite kako to god hoćete, mir i stabilnost da, kao uslov, jel, ali kompromisno rešenje, to je jedino što je prihvatljivo i tu ako ima razumevanja, onda ćemo ići napred. Kad je reč o Pragu, Prag će biti, pre svega, ja bih rekao, orijentisan na ukrajinsku priču, bez obzira što su ambicije druge vrste bile i što ova evropska politička zajednica treba bude nešto drugo, treba da bude nešto što će garantovati, ja bih rekao, uspeh evropske priče na čelu sa Evropskom unijom. Dakle, projekcija evropskih vrednosti i Evropske unije u situaciji kad je politika proširenja po strani i kad još nije definisana. Dakle, produžetak one, rekao bih, Makronove
spoljno-političke doktrine koji je počeo u Sofiji 2018. kad je sprečio nastavak politike proširenja. Dakle, to je to. I to je jedan cilj, međutim, ovaj cilj se nameće kao važniji, ovaj geopolitički, a to je pokušaj da se objedini evropski prostor bez Rusije i Belorusije na liniji političkih interesa sada i za koji stoji Evropska unija i Zapad. Što znači to novi poredak, dakle, koji se spominje bez Rusije? Pa novi poredak koji bi bio na liniji onoga što podrazumeva Zapad u ovom trenutku u konfrontaciji sa Rusijom. Dakle, novi poredak u smislu prihvatanje onoga što je polazna osnova u politici prema Rusiji. Osuda Rusije, izolacija Rusije i prihvatanje, dakle, onih strateških pozicija i onoga kako je definisana buduća politika u Evropi bez Rusije, da tako kažem. Znači, puna valorizacija standarda i vrednosti i Evropske unije i Zapada u celini. Prema tome, to bi trebalo da bude. I drugo, uverenje za nas ostale koji nismo članice ili za one koji još nisu i kandidati, da evropska perspektiva zaista postoji i da se zaista treba slediti, ja bih rekao, to kao ideju, da će to ipak imati nekakvu finalizaciju tako što ćemo mi ući jednog dana u Evropsku uniju, a ovi koji se još nisu kandidovali da imaju šanse da se i oni tome pridruže. Evo to je. Da se održi duh evropske perspektive kao validan i kao funkcionalan u budući. A šta bi podrazumevala takozvana zajednička strategija? Emmanuel Macron je govorio o zajedničkoj strategiji, odnosno izjavio je da ona do sada nije postojala zbog čega su nastajale podele. Dakle, i nerazumevanja. Šta bi trebalo da pretpostavlja ta zajednička strategija? Pa zajednička strategija je ono što sada, ja bih rekao, stoji u opisu strategije prema Rusiji u ovom trenutku. Dakle, mislite da se ona odnosi samo na problem? Kad je reč o Evropskoj uniji, puna kohezija do kraja, pa treba danas da se potvrdi. I drugo, da se ona i proširi na ovaj krug zemalja koje su kandidati, gde smo i mi, ali i na ovaj krug zemalja koji čine, moram da kažem, evropski prostor i geografski i politički. Jer mi danas imamo sastanak Evrope, geografski i politički, plus Izrael koji je pozvan eto da to pojača. A onda treba podsjetiti, prilika je, jer ljudi gube malo iz vida. Evropu čini i Turska, čini Azerbejdžan, Gruzija i Jermenija. Prema tome i te Kavkaske republike i Turska, to je Evropa i politički i geografski. I smisao je da cela Evropa deluje, ja bih rekao, kao jedan kad je reč o ovim strateškim ciljevima u odnosu na Rusiju, ali i u odnosu na to šta bi moglo da donese neuspeh u celoj toj priči i možda, ajde da kažem, i to nekakva pobeda Rusije sa ovim sa čime ona startovala. Dakle, sa dovođenjem u pitanje onog poretka koga imamo sad u Evropi i onih granica koje imamo u Evropi. Dobro. Da se vratimo na početak emisije i na potencijalno uvođenje sankcija na uvoz ruske nafte. Zaslugu za ovu, rekao bih, neću pretjerati ako kažem sramotnu odluku, da li su sebi Hrvati hvaleći se time. Pitanje je naravno da li Konce iza Hrvatske povlači neka od zemalja i tako dalje. Govori se o tome zapravo, evo da budem precizan, da Nemačka povlači Konce. Ali onda se postavlja pitanje, dakle, mnoštvo nemačkih kompanija radi u Srbiji. Da li je i kome, zašto u interesu da se ekonomski unazadi Srbija, jer nemačkim kompanijama ovde pretpostavljamo da to nije u interesu. Dakle, ko povlači Konce i senke? Pa ja moram odmah da kažem, bez obzira što je sasvim moguće da ima i neko iza, ali ipak je Hrvatska prvo pozvana. Zato što je Hrvatska u poziciji da mogla da deluje i na drugi način. Dakle, radi se o naftovodu na njenoj teritoriji. Ona je mogla da bude sponzor i protivljenja takvoj jednoj stvari. Ona je mogla da kaže, slušajte, tu je taj naftovod, nama ne smeta, u krajnjem slučaju može da ide, mi poštujemo sankcije što se nas tiče, evo, Srbija nek se izuzme po istom modelu kao i Bugarska, jer zavisi od te nafte na isti neki način. I mogla je tako da deluje. Ona nije tako delovala. Zbog toga je ona prvo pozvana.
i to upućuje na zaključak da se radi o kontinuitetu hrvatske antisrpske politike. Znate, pre 4 dana smo imali onaj naslov u onim novinama koji mnogo toga govori. Dakle, govori i o hrvatskom društvu, ali govori i o hrvatskoj politici. I govori o tome da je potrebno da neko... Govorite o fašizmu. Naravno, o onoj slici, o onoj sramnoj slici. To nije diplomatski skandal, to je politički skandal, ali i opomena o kakvom društvu govorimo, o državi koja čija vlast to toleriše. Dakle, to su članice Evropske unije sa našim izuzetkom. To je Italija, tu je Mađarska. Dakle, i da nema reakcije u Briselu. E, to je ono što brine. Znate, i u ovom slučaju to brine. Recimo da svojevremeno Bugarska nije tako reagovala kako bi reagovala, Severna Makedonija bi odavno otvorila pregovore. A oni bi bilateralno ovako ili onako rešavali svoje stvari. To isto važi sada i za Hrvatsku. Da Hrvatska nije reagovala, pitanje je da li bi neko to pitanje otvorio jer se radi o Hrvatskoj direktno. Nema nikoga sa strane. Čista je stvar. Znači, prolazi kroz Hrvatsku, dolazi i dolazi. Šta više? Mi plaćamo to na ovaj ili onaj način. Dakle, to nije sporno. Radi se o čisto političkoj odluci koja ima, ako ima jedinu važnu pozadinu, onda je to stav Hrvatske prema odnosima sa Srbijom. Da li to, dakle, u diplomatskom smislu se može smatrati kao otvoreni akt države Hrvatske protiv Srbije? Pa kako da ne? Pa sigurno. Mislim, u svakom slučaju je neprijateljski. Ne možete ga drugčije tretirati. Pogotovo ponavljam. Ono što smo rekli na početku, pogotovo što Srbija nikakve veze nema sa sankcijama. Prema tome, ne možete vi nama nametati sankcije na taj način. Mi nismo uveli sankcije. Mi to uvozimo legalno i mi za to plaćamo sve što treba da se plaća i tu nema nikakvog izigravanja, ni na koji način. Mi smo u celoj priči nevini. Drugo što postoji politički interes da mi uvedemo sankcije, to je druga tema. Kad bi mi to uveli, to bi onda bila naša odluka i to je druga stvar. Ovdje se radi o tretmanu jedne druge. Nismo uveli sankcije, mogu da nas kritikuju koliko hoće, ali to ne znači da ne treba da nam omoguće da mi kupujemo ono što kupujemo i plaćamo na jedan legalan način i koristimo jedno sredstvo koje ni na koji način ne ugrožava hrvatske interese. Ni na koji način. Na tome, ovo je čisto politička odluka koja nema veze ni sa ekonomijom i ni sa čim drugim, ni sa pravom i ni sa čim drugim. Dakle, jedna čista politička odluka i tako je treba tretirati i zbog toga ima karakter neprijateljskog stava prema Srbiji. E sad opet se vraćam na ono pitanje, da li je Hrvatska mogla sama da odluči tako nešto? Iz Zagreba su već saopštili da je to odluka na nivou cele Unije. Dakle, vidjet ćemo hoće li biti, ajde sad da pričamo u potencijalu, ukoliko bude. Ona je mogla da se izjasni u tom pravcu. Ona je mogla, kaže, nama to ne smeta, mi mislimo da Srbija, pošto je to njoj važno, ona je naš sused, da to ona koristi i pod uslovima koje koristi, nema obavezu jer nije uvela sankcije, nama to ne smeta jer mi poštujemo sankcije, nafta ne ide za nami, mogla je tako da se izjasni. Onda bi vidjeli kako ko reaguje. Onda bismo mi imali čistu situaciju. Ja sam duboko uveren da bi više od polovine njih rekli u redu, izozmite i gotovo. Kad uvede sankcije, onda je to drugo pitanje, pošto nema sankcija, izozmite. Prema tome, to je vitalni interes. Ponavljam, opet kao Bugarska. Niko se tome nije protivio, niko nije rekao važe sankcije, mi ćemo da vam damo ili šta ja znam. Nije pravio kombinacije. Jasno, jasno. Mađarska izuzeta isto tako vezano za cenu i tako dalje. Prema tome, zato ja govorim o dvostrukim standardima. Tu imate tri stvari. Imate prvo dvostruke standarde u tretmanu. Generalno, ne samo Srbije, nego generalno. Drugo, imate neprijateljsko delovanje Hrvatske na jedan najdirektniji, otvoreni način i treće, imate pritisak na Srbiju. Prema tome, oni koji stoje iza Hrvatske, oni stoje sa pozicije političkog pritiska da Srbija uvede sankcije. Jasno, a Hrvatska stoji sa pozicije ne toga, nego da našteti Srbiji. Prema tome, to nije isto. Da, kad sam govorio o ekonomskim interesima, svakako jeste negde ekonomski interes, nažalost, Hrvatske izgleda da vlada ekonomska nestabilnost u Srbiji i tako dalje, ali hoću da vas pitam sljedeću stvar. Da li očekujete, dakle, realno je očekivati, ali evo, kada bi Brisel mogao da se oglasi zvanično vezano za ovu odluku? Jer do sada smo imali
ovo što smo imali jutros, i onda neko nezvanično iz nezvaničnih izvora saznanje da će to biti odloženo do 1. decembra i tako dalje. Dakle, da li očekujete da se evo posle ovog samita u Pragu možda Brisel oglasi? Da je mora da se oglasi i kasnije, sve do momenta stupanja na snagu odluke. Ako odluka stupa na snagu u ponoć, 30. do 31. koliko ima ovaj mesec dana, onda sve do tog trenutka možda se izjasni. Nije to problem. Oni će imati samit i sutra. Oni će imati samite iduće nedelje. Prema tome, oni imaju mogućnost da se oko toga izjasne. Komisija može to da predloži, jer ona se sastaje, mislim, svako malo, svake nedelje. Nije to problem. Problem je da li postoji politički stav oko toga. Ako postoji politički stav, oni će to brzo rešiti. Oni to mogu brzo da se izjasne. Oni imaju da procene šta je njihov interes u ovoj stvari. Ako oni procene da je ipak interes da s Srbijom održe dijalog, da ne dovode Srbiju u poziciju da nema izlaza, u situaciji kad Srbija neće da žrtvuje svoje državne i nacionalne interese, što znaju, to će Vučić i danas ponoviti bar jedno od 15 puta koga god bude sreo, onda oni to treba da procene. Šta im je interes? Tome, ako budu racionalni i trezveni i na zemlji, ja bih rekao, onda interes treba da im bude da ostanu u dijalogu sa Srbijom i da traže rešenja koje neće Srbiju antagonizirati. Ponavljam, u ovom regionu sve zavisi od Srbije. Njima Srbija više treba, više mi njima trebamo sad u ovom sukobu i u svemu što se događa nego oni nama. Da ne bude nikakve zabune. Prema tome, samo su to... U kom smislu? Pa trebamo im zato što njima bezbednost ovog regiona, uključenje ovog regiona, ako hoćete, u sferu interesa, zatvaranje ove enklave, da je tako nazovem, zavisi isključivo od Srbije. Oni ne mogu da se isto ponašaju prema Azerbejdžanu kao prema nama. Mi smo enklava u srcu Evropske unije koja ima težinu, koja ima otvorena pitanja koja su od strateškog značaja za Evropsku uniju i za Zapad, i to mogu da reše samo sa Srbijom. Prema tome, nije ista pozicija nas i u Turskoj, da ne pričam, ali govorimo o ovima zemljama koje su potpuno u drugoj poziciji. Prema tome, oni, ako to zaista žele da reše, ako zaista žele Zapadni Balkan da imaju sebe, onda moraju sa Srbijom da imaju dijalog. I moraju da nađu negde kopču i sa srpskim interesima. I da ih uvaže kako god. Nema druge alternative. Da li to važi i za sankcije Rusiji? S obzirom na to da se insistira, a priori se insistira na tom. Sigurno da važi. Mislim, važi iz prostog razloga što je politika proširenja daleko. Oni ako hoće da imaju garancije za evropski put Srbije, pa onda moraju nekako da ga garantuju. A čime će garantovati? Pa nekim svojim potezima, nekim svojim stavom prema Srbiji, uvažavanjem i srpskog interesa. Naš interes je taj evropski put, ali on mora da se poklopi i sa time što ćemo nešto na tom evropskom putu i naći, dobiti. Nešto što bi za nas bila dobit. Sve ovo što smo do sada dobili, ja moram da kažem, nije ono što garantuje Srbiji ostanak na tom putu 100%. Sa uslovljavanjima, sa pritiscima, sa pokušajem nametanja rešenja. To nije to. Morate negde i nekom nešto učiniti. Pa pogledajte, oni su za noć dali Moldavi kandidaturu. Pričemu Moldavija ništa do sad nije uradila ni na jednom planu. Ja neću da dovodim pitanje Moldaviju. Mislim, to je fina zemlja, nama prijateljska i to je sve u redu. Ali nemate vi nikakav napredak Moldavije do sada, nigde niste videli na tom evropskom putu i na unutrašnjoj politici i na bilo čemu što bi nju kvalifikovalo da tako naglo, recimo, dobije kandidaturu i da napreduje i da bude ravnopravna sa nama u ovom trenutku. Na posledku, evo, imamo još možda 2 ili 3 minuta vremena. Interesuje me, ukoliko, hipotetički govoreći, budemo bili primorani da biramo između dva zla. Dakle, da li očekujete razumevanje sa ruske strane ukoliko budemo prinuđeni da uvedemo sankcije, odnosno doslednost u vezi sa njihovim stavom vezano za Kosovo i Metohiju i dogovorom oko isporuke gasa? Vidite, ja ću vam nešto reći. Kad je reč o velikim silama, tu je teško očekivati razumevanje. Oni se povode svojim interesima. Prema tome, nema tu garancija. I to važi za velike sile generalno. Bilo da jedna ili druga ili treća velika sila.
procenjuje svoje interese. Ako procenuje da to njima šteti, stavit će nas na listu neprijateljskih zemalja odmah. Tu nema nikakvog razgova. Ako proceni da je to u tom trenutku ne odgovara, onda će tolerisati. Do sad imaju razumevanja za naše poteze, vezano i za glasanje u Ujedinjenim nacijama, za osudu, ako hoćete, ruske intervencije, upada u Ukrajinu, i ona druga glasanja koje smo kasnije imali i tako dalje, za stavove vezano za to. Jasno, ali kako drugačije i da gledaju kada se to desilo Srbiji, odnosno desilo se naše zemlje? Oni ne mogu drugačije gledati, ali ovo bi bilo nešto korak dalje, dakle, zato vas to pitam. Ali uvođenje sankcija, ja to ne mogu sada da vam kažem. Dakle, tu više nema prijateljstva. Tako, oni će procenjivati šta to njima znači, šta im odgovara. I drugo, merit će prema još jednoj stvari. Treba imati u vidu da 2/3 sveta nije uvelo sankcije. Prema tome merit će i prema tome. Jer ovi koji nisu uveli, oni su, pazite, Kina, Indija, cela Južna Amerika, cela Afrika. Jasno, ali one nisu, te zemlje nisu u Evropi. Pa zato vam kažem, da li će oni uvažiti činjenicu što smo mi okruženi? Jer, recimo, niko ne kritikuje Azerbejdžan što nije uveo sankcije. Niko ne vrži pritisak na Azerbejdžan. Turskoj neću ni da na Jermeniju niko ne vrži pritisak. Nego smo mi tu i od nas zavisi nešto što je njima sada u prioritetu. I zato je pritisak. E sad, da li će oni to uvažiti ako bi mi uveli sankcije ili ja to ne mogu da vam kažem. Merit će prema trenutnom interesu. Možda bude i jedno i drugo. Šta to znači? Pa može da bude i da nam ne uvaže. Aha. Da nam ne uvaže i da odmah prekinu sve kanale, uključujući i ovo što je za nas veoma važno, a to je stav oko Kosova. Jer, pazite, ako oni promene stav oko Kosova, onda mi više nemamo kako aktivno da ga branimo u Ujedinjenim nacijama gde se to pitanje rešava i rezoluciju 1244. Dovoljno je da budu uzdržani i mi smo završili priču oko toga. Onda naši argumenti padaju. I rešavanje onda kosovsko pitanje ostaje otvoreno u kratkom roku na našu štetu. To je prva stvar. Druga stvar je ovo oko energenata, oko gasa, oko svega. Oni mogu to da urade. Mislim, nije isključeno da tako urade, jer oni su u takvoj poziciji. Ljudi greše. Znate, kada Evropljani kažu Rusija mora, ne znam, da isporučuje gas. A s druge strane, vi vodite otvoreni rat. Zašto bi oni imali obavezu da poštuju to? Mislim, takva vrsta očekivanja nije realna. I ponavljam, nije realno od velikih sila očekivati razumevanje, osim ako je to u njihovom interesu. Time ćemo završiti. Hvala vam, gospodine Milivojeviću, što ste izdvojili vreme i bili gosti naše televizije. Hvala i vam. Gledali ste Fokus, ostanite dalje uz B92. Prijatno.